Dobar dan, poštovani gledalci, vi gledate emisiju Nauka i misterije produkcije Balkan Info. Ja sam Nemanja Blagović, a sa nama je danas Hadži Dijana Ninić, intuitivni holistički terapeut. Dijana, hvala ti što si opet sa nama. Hvala Nemanja na pozivu, drago mi je što se ponovo vidimo i rado sam prihvatila da budem naravno tvoj gost. Ti reći jednu čudnu stvar, intuitivno očitavaš neke stvari, počevši od nekih blokada do nekih dešavanja, tako si meni pričala neke interesantne stvari koji su ti jednostavno došle. Pa prvo što me interesuje, ko ti i kako ti to govori, a sa druge strane možeš nastaviti da nam kažeš kako si ti to dobila neke uvide, ajde da kažemo osjećaje, opet si ti ženska energija jaka, sa ovaj period gde se mi nalazimo i kuda idemo. Ako imaš nešto o tome da nam kažeš, bilo bi lepo. Pa ovako, ajde. Prvo, ja ne bih od toga ko mi govori, kako mi govori, pravila veliku pompu, zato što to ništa nije neprirodno. To je jedna potpuno prirodna stvar gde svaki čovek može da razgovara sa svojom dušom, zapravo sa Bogom u sebi. Tako da ja nisam dobila, nije me udarila kometa, niti strujni udar, nisam imala kliničku smrt, pa mi se nešto desilo. Ja sam jednostavno ceo život i kao malo dete bila izuzetno intuitivna. Naravno, ja tada nisam razumela na svesnom nivou kako se intuicija koristi i šta je to u stvari, kao što danas znam. I sav moj rad sa ljudima koji je konkretan i praktičan na društvenim mrežama, to ćete moći da, tvoji gledaoci mogu da vide i na YouTube kanalu, Instagramu, Facebooku, VK platformi. Moj rad sa ljudima je praktičan i sve što govorim je zapravo intuitivno, duhovno, duševno čitanje iz duše i tome učim zapravo svakog čoveka, jer ono što nam duša naša govori, zapravo Bog u nama, je ono što je definitivno potrebno svakom čoveku da bi funkcionisao na svakodnevnom nivou i rešavao svoje probleme, čak lične, porodične, bilo da su u pitanju preci, trenutna porodica koja je živa ili potomci, znači čak i buduća porodica, naslednici. Takođe isto radimo na isti način i na globalnom nivou, znači spašavajući sebe, svoju dušu, spašavamo prosto na globalnom nivou ceo svet, a ono što je meni najdraže u celoj ovoj priči, naša Srbija, pošto sam ja iz Srbije, postaje sve bolja, svetlija i jača, iako su vremena vrlo teška. Pokazalo mi se kroz praksu rada sa ljudima da je Srbija u ovom momentu, bar ona budna Srbija i deo one budne Srbije, izuzetno jaka, izuzetno snažna i ovde bih morala da se zahvalim, imam dužnost našoj pravoslavnoj veri, ispovedanju našem pravoslavnom i našim pravoslavnim svetinjama koje i dalje opstaju, koje i dalje ne posustaju i zaista nam daju ogromnu snagu koju može da koristi ceo region i ljudi iz celog regiona, bez obzira na veroispovest, da pomognu sebi, da zajedno izađemo iz svega ovog. Zato što ja radim sa ljudima različitih nacionalnosti, različitih veroispovesti, ali oni su ti koji svedoče da ovo što ja nosim, ovo iz čega ja idem i kroz šta idem, na prvom mestu ja se pozivam na pravoslavlje, ali i na vedsko pravoslavlje. Znači, za mene su vede, čiste vede, recimo one o kojima govori Anastasija u Vladimiru Megreu, i pravoslavlje kao jedna čista duhovna sveta suština, osnov mog trenutnog postojanja, rada, funkcionisanja i svega. Tako da ne mogu da stvarno dignem ovo, sve što radim i to intuitivno čitanje na neku vanzemaljsku, nadprirodnu sposobnost, jer je to sposobnost apsolutno svih nas i svi mi to možemo da imamo.
sad neko je malo više, kod nekoga je to malo više izraženo, malo manje, ali kao i u sportu, kao i bilo čemu čime se bavimo, imamo talenat za to, mi to možemo da uzrastemo, da istreniramo, da utreniramo i da povećamo. Eto, to je otprilike... Interesuje me još, znači, kako čitavaš sad ovu vremensku liniju u kojoj se nalazimo? I možda bi mogla da objasniš ljudima princip vremenskih linija, se to non stop menja. Ovi neki teže da nas vuče ka nekim tamnim, mi vučemo ka svetlim. Gde se nalazimo? I kao, ajde kažemo, Srbija i možda kao i svet. Pa, u odnosu na bilo kad pre, konkretno kad sam ja u pitanju, ovaj period je nekako najinteresantniji jer je najraznovrsniji i najrazličitiji. Te vremenske linije za koje pitaš zapravo su multidimenzionalnost postojanja Boga i nas u toj multidimenzionalnosti postojanja. Šta to znači? Poznato nam je i vidim iz prakse, žene su prilično multidimenzionalna bića, ono što ne nalazim baš kod muškaraca, vi ste nekako jednodimenzionalni pravolinijski i to je to. Međutim, žene su minimum petodimenzionalne, znači 5 stvari, 5 dimenzija odjednom i to je nekako na tom ženskom principu, ženskoj sposobnosti trenutno i prosto bogorodicinoj energiji samim tim, ceo ovaj materijalni svet se ispašava sada i hvala zaista svim muškarcima, ali ovog momenta ženska energija ipak preuzela. Žene će spasti sve. Jeste, nekako, bar kako ja vidim kroz rad konkretan sa klijentima. Nekako smo hrabre smo, dosta je oduzeto dostojanstva ženi, samim tim joj je dato na snazi jer je prošla veliku katarzu. Naravno, tu su, ne mogu da zanemarim muškarce koji su isto tako na taj način kao što i monasi prolaze, prošli slično. Što se tiče multidimenzionalnosti, ono što, ja sam baš imala sad u septembru jednu radionicu na tu temu, jako je potrebno da razumemo na svesnom nivou da mi u ovoj tački, sada, ovog momenta, postojimo u beskonačno mnogo paralelnih dimenzija koje se u ovom momentu sada odvijaju dok ja i ti recimo ovo pričamo. U svim tim dimenzijama mi u ovom momentu živimo različitu kombinaciju koju biramo, živimo našu prošlost, pa čak i ovog momenta sadašnjost, zapravo njenu sliku, a živimo i budućnost. Tako da, ko to razume i shvati, jako brzo spontano i intuitivno će početi razvijati komunikacije samog sebe iz dimenzije u dimenziju. Tako da mi često dobijamo, a to vrlo dobro znaju moji ljudi s kojima radim, mi dobijamo sami od sebe čak molitve iz budućnosti, uputstva u odnosu na nivo duhovne spremnosti, spretnosti, predanosti i znanja. Šta radimo i kako radimo. Na primer, ja sam se često u prošlosti pitala kako sam određene stvari tako ne lako, nego čudesno lako završila, uradila, ostvarila, a da u suštini tog momenta to baš i nije bilo moguće. Prosto sam hazarderski ušla u nešto. Međutim, kad sam sad iz budućnosti došla da čistim svoj život, svoje pretke, svoje potomke, i kad sam upravo naišla na te jake čvorove koji su bili upravo ta prošlost i kad sam se predala sada u ovom momentu pomaganju, čišćenju tih čvorova, ja sam zapravo shvatila zašto sam ja u ovoj vremenskoj liniji, u ovoj dimenziji, tako lako odradila tada, skoro reći malte ne bez mozga, bez svesti, bez ičega, znači ono kad kažemo više sreće nego pameti. U stvari, to je bila pomoć moja iz budućnosti koja mi je došla duhovno, ali ja
tada nisam toga bila svesna. Da li govoriš o sebi, to je ti Dijana iz budućnosti koja rukovodi sebe? Tako je. Da smo čuli da se budućnost, prošlost, sadašnjost dešavaju sve odmah. u isto To je, Nemanja, sad u ovom momentu. Ti možeš da komuniciraš s 15 svojih dimenzija, milion, ako si toliko rasprostranjen. To je to prisustvo Boga. Prisustvo momenta je zapravo život u Bogu. Život, znači kad kažem život u Bogu, u duši, znači život u duši u Bogu, naravno, postoji jedna velika prepreka kod ljudi, a to je njihov ego i sama svađa sa Bogom. Odbacivanje Boga u bilo kom smislu, bilo da je smisao vedski ili smisao sveti ili prirodni, znači to je svađa sa Bogom. I kada smo u svađi sa Bogom na bilo koji način, recimo mnogi ljudi odbijaju da idu u crkvu, u svetinju, zašto? Svađaju se u svojim glavama sa popovima. I ja obično kažem, ne ideš tamo zbog njega, ne ideš da se ispovediš popu, ideš Bogu Hristu da se ispovediš, da kažeš, ideš sa tog svetog mesta da pokupiš svetu energiju, ideš da se ogoliš, da se izlečiš. Nisi tamo radi sveštenika, nego radi sebe, Boga i koncentracije svete energije na tom svetom mestu. Tako da ljudi koji to prihvate i shvate i puste se Bogu bezuslovnim poverenjem iz duše, oni vrlo lako uz moju pomoć, znači ljudi koji rade sa mnom, ulaze upravo u sve ovo što sam ja rekla. Osete sebe u prošlosti, u budućnosti, razgovaraju iz dimenzije u dimenziju, menjajući. Šta znači menjanje, Nemanja? Znam da te to interesuje, iz dimenziju u dimenziju. Ovako, pošto je naš život ovog momenta, sad, jedna linija, znači pravolinijska linija, i nama se recimo neke stvari nisu dopale ili bi neke stvari izmenile. Recimo, obično supruge bi promenile muža, predomislile bi se u udaji. Međutim, činjenica je da postoje deca. Sad, ako bi u ovoj vremenskoj liniji i dimenziji poželeli da poništimo to i odstranimo supruga, mi momentalno, tako reći, ubijamo decu, poništavamo, mi to ne smemo da uradimo. Ali, zato u ovoj vremenskoj liniji prihvatamo to, suočavamo se sa svim, međutim, u paralelnoj dimenziji mi možemo da izaberemo da ne bude taj suprug. I to se isto dešava ovog momenta. Mi tada samim tim i biramo druge potomke. Znači, i to je tako sad, kad umnožimo, to može biti beskonačno mnogo kombinacija, dimenzija i slično. Kako znamo? Jasno znamo iz duše, jer nam je pokazano. Zašto? Bog je u svemu, u svakom postojanju, u svakoj dimenziji. I on u vašoj duši nosi tu informaciju koja je vrlo jasna, vrlo konkretna i tu nema laži i prevare. Vi jasno znate, doživljavate i osjećate da li je nešto istina ili nije istina. Hvala ti. Kako ti gledaš na odnose muškarci i žene? Evo, kad smo se do toga dotakli, čini mi se da smo nekako blokirani, muškarci u muškoj energiji, žene u ženskoj, pa dolazi još i do disbalansa, pa žene imaju mušku energiju, muškarci žensko. Koji su znaci te naše zablokiranosti i kako to da odblokiramo? Hvala na pitanju. Naše potencijale. Hvala na pitanju. Kako znači žene i muškarci? Hvala na pitanju, jer je ovo pitanje najvažnije faktički za postojanje svake porodice i opstanka potomaka, ali i predaka na nebu. Svaka osoba u sebi neophodno je sada da balansira žensku i mušku energiju, bilo da je ženska ili muška osoba, uopšte nije bitno. Zašto je to nazdravlje? Zašto je to bitno? Bitno je zato što sve što se događa u nama lično i sve što se događa između nas i supružnika, bilo da je supružnik na zemlji s nama, u braku, bilo da je pokojni, bilo da je razveden.
Sve što se među nama događa manifestuje se živo kroz DNK i energetsko polje naše dece. Deca preživljavaju sve duhovno, čuju sve duhovno, znači suprug i supružnici mogu da se svađaju u 10. prostoriji. Mogu da se svađaju dok je on već pokojni. Mogu da se svađaju dok su razvedeni. Dete preživljava bukvalno sve, osjeća sve. Znači, ono što je jako važno da razumeju roditelji čija su deca bolesna ili su se prepustila alkoholu, drogama, a ima mnogo takvih roditelja, sa takvima i radim, moraju da razumeju da oni na nivou sebe lično moraju srediti sve probleme njihove dece. Znači, najveću grešku koju roditelji prave jeste kada mene pozovu ili odu vračari, gatari, ne znam više kome, svuda idu, samo ne idu tamo gde treba. Znači, zovnu mene da ja pomognem njihovom detetu. Ja takve stvari uvek odbijam. Zašto? Zato što treba sve pomogne roditeljima, ali tako? Znači, dete se leči kroz roditelje. Ja kažem, vi možete da uđete u rad sa mnom, isključivo da radim sa vama, da vi na sebi radite, a vi ćete tako kroz sebe, svoju energiju DNK, da pomognete preko Boga, putem Boga svom detetu. I to je između vas i Boga, a ne između mene i vašeg deteta. Svako ko pristane, čime god da se bavi, da leči, navodno je iscelitelj ili ne znam šta, da leči nečiju decu na taj način, vidi, to je za mene čista prevara. To je laž, prevara, magijašenje, vraćanje, ja ne znam kako bi to je obmana tog čoveka, pogotovo ako taj čovek to treba da plati. Znači, isključivo roditelj može pomoći detetu ukoliko se on skruši, on ode da vidi to svoje zlo, jer pre neki dan sam imala takav primer, jer ne bi verovali koliko lenjih i bahatih roditelja ima. Deca su narkomani, 2 momka, ali majku mrzi da radi na sebi. Ona bi da neko radi na njenoj deci, ona kaže da je ona super, ona je odlična, i ja joj onda kažem, ok, ali jel ti razumeš da su tvoja deca tvoja slika tebe i muža, jesi svesna da ako ti se ta slika ne sviđa, morat ćeš tu sliku u sebi da ispravljaš. Naravno, žena je odustala od rada i onda kada tako počnemo da pričamo kako smo mi, mnogo volimo svoju decu, kako se mi žrtvujemo, ne, postoje roditelji koji apsolutno sebično se ne predaju i postoje roditelji, sa takvim roditeljima ja radim, koji su u stanju sebe na krst da razapnu, da uđu u svoj jad, u svoj pakao i ne izlaze iz njega 24 sata, žrtvujući svoj ego, svoj užitak i svoju komociju da bi zaista svojoj deci pomogli. Eto, tako da sve je... Odmakli smo vezano za balans muške i ženske energije. Jeste, vraćam se evo sada na to. U suštini, sve žene i muškarci koji imaju izražen muški princip u sebi moraju apsolutno da ga preobražavaju u žensku nežnu energiju. Najveći problem je tu ego i ego kod muškaraca stvara najveće trenutno duhovno kočenje, kao i kod žena. Iskrena da budem, moji klijenti, pa 99% su žene, 1% su muškarci i oni su toliko preosetljivi, njima toliko treba više pomoći, malte ne i podrške, mnogo više nego ženama. Ja zaista ne znam šta će muški svet da radi. Ja bih volila da se nekako opameti što pre,
Problem je što muškarac misli ukoliko svoj ego razgradi tu vrstu navodno ponosa, da će ostati bez identiteta. Da, ostaće bez demonskog identiteta, to je sigurno, i preobrazit će ga u božanski. Tako da energije su jako ubrzane, pogotovo je krenula nova vrsta kretanja vaseljenskog i njene brzine, negde tamo koliko sam ja mogla da registrujem intuitivno sredinom avgusta, znači konkretno je krenula. Takođe što sam registrovala intuitivno, ona će trajati jako do 1. decembra, tad ćemo videti u šta će se tada preobražavati. Ovo je period kada treba na svom ličnom nivou da se radi jako mnogo, znači ne uzimajući čak u obzir šta su mi, da, moji preci su radili to, ali ovo je sad tvoja lična stvar. Znači do 1. decembra izuzetno je važno da se radi lično. Znači, sve što se događa, sve što menjate, lično je i da se preobrazi na ličnom nivou. Zašto? Ljudi koji su u skladu sa tim vaseljenskim promenama i brzinama, njihovi preci su već prešli. Sad smo ostali mi fizički lični. Da se preobrazimo na telesnom, organskom, ćelijskom nivou, a to sam objašnjavala u mojim live-ovima na YouTube-u. Znači, sada je jako bitno da sve što nam se dešava, da se ne pozivamo na pretke, ne pozivamo se ni na kog drugog, već na sebe ličnog. I izuzetno je bitno da se u ovom momentu promenimo na organskom nivou, znači na ćelijskom. Jer mi kad se menjamo se na mentalnom, emocionalnom, to je faktički duhovni, energetski nivo, međutim sada je potrebno da se na organskom nivou promene svi ti programi, znači da mi osetimo da naša ćelija razmišlja duhovno kao i mi napredni. Jer mi možemo recimo da pravimo problem na mentalnom ili na duševnom nivou, egom, ali kad rešimo taj nivo, može da nas koči materijalno telo, znači programirano na ćelijskom nivou, znači zaostali su programi, zaostali su ti neki fajlovi koji trebaju da se sklone i prosto to je najteži deo preobražaja jer je faktički materijalan i sporiji je, težak je. To je bukvalno kao maltene da izvlačite fizički iz rupe jedan ogroman teret. Tako da što se tiče ovog perioda jeste brz, jeste presnažan, ali za one koji slušaju i osjećaju Boga i vaseljenske poruke, prohodan je kao i svi ostali putevi koje smo prošli. Naravno, uz sve ovo, nama Bog šalje i poruke kako da savladamo program korone, tako da tvoje pitanje kako ja gledam na sve ovo, ja gledam vrlo Bogu zahvalno što mene i moje ljude vodi 3 koraka napred. Znači, prosto cijele ove priče globalne savladavamo je 3 koraka unapred, jer sva uputstva su čovečanstvu generalno data, samo je pitanje ko od nas se duhovno, intuitivno zaista opredeli za svoju dušu i Boga i sluša ga i naravno radi. Nije lako, ali je vrlo dostižno i moguće. I nekako ja i moji ljudi s kojima radim i na mrežama, našu budućnost vidimo svetlom. Šta je, dotakli smo se predaka, koja je njihova uloga u svemu ovome? Da li oni ispaštaju iz ovoga što mi ispaštamo, da li nas vode, gde se oni nalaze, ajde malo više ajmo ovako malo, ja bi ovo recimo počela sa Noći Svaroga.
Znači, mi kad uđemo i u fizičkom našem postojanju, kad uđemo u noć, mi moramo da tu noć proživimo. Neko će spavati, neko će igrati, neko će, ne znam, praviti gluposti i slično. Naši preci, kao i mi sami sada trenutno, prosto su tu da iznesu tu noć na leđima, da naš najveći je zadatak da održimo živu dušu u nama, da bi noć prošla i da bi prosto svetlo se pojavilo, znači krenuo dan. Naš najveći, kao i naših predaka, zadatak je bio jeste da se održimo živi, ne telesno živi, već duhovno, duševno živi, kao Božiji živi. I kad ste vi živi, bilo da je oko vas noć, pakao, bilo šta, vi kroz to putujete, idete i izlazite zdravo na svetlost. Tako da zadatak svih duša što se mene tiče je prosto da žive, iznesu život Boga. Naravno, naši preci kao i mi su pravili razne gluposti, kao što ih i mi pravimo. Ne smemo pretke za nikoga toliko ni da krivimo, jer je opet sebe krivimo. Nemamo od toga ništa. Mi samo duhovno kroz naš DNK treba da pomognemo svojim precima koji se nalaze već u 5. dimenziji, da se očiste. Znači, šta to znači? U pravoslavlju to predstavlja obavezno pominjanje predaka u molitvama, paljenja sveća, nošenja žita, kuvanja žita, odlaska na, to je u Vedama isto tako bilo, odlaska na zadušnice, bez da slavimo noć veštica i slično, već treba da proslavljamo i čistimo život naših predaka, da bi oni kada ponovo dođu na zemlju, a doći će sigurno opet kroz svog potomka ili nekog drugog koga Bog bude odabrao, da bi mogli imati novu priliku. Znači, naša molitva, naš trud oko čišćenja predaka je pružanje prilike nekome ko nije znao da može da se rodi i da dođe u jednoj boljoj suštini. To je isto kao kada mi grešimo, ali želimo da budemo srećni u životu, želimo da imamo dobar posao, želimo da se ispravimo i zamisli kada nam život ne bi dao takvu priliku, nego nas pakovao u nešto, ti si to zaslužio, kraj zacementirano. Na taj način, što se mene tiče, preci ljudi moji, znači ljudi sa kojima ja radim i moji preci su prešli već u 5. dimenziju i oni čekaju samo da mi ovo istrajemo. Ovo što mi istrajamo, što se mene tiče i u Bibliji je govoreno, trajaće još jedno 18 meseci. Jer je... A zašto? Pa zato što u Bibliji svaka pošast zapravo koja je bila i vrijeme zla, njemu je dato 42 meseca. Zašto? Nije mu dao Bog zato što ne voljeli ljude, nego zato što su ljudi svojim ponašanjem doveli do toga da zlo, zver, ima 42 meseca za funkcionisanje. I to je naša opomena, škola, vreme preispitivanja, da razumemo šta smo mi to odabrali. Znači, po Bibliji, kad evo i ratovi na prostorima ex-Jugoslavije su isto bili 42 meseca. Znači, kad sve pogledate, trajalo je 42 meseca. Čak i u Starom Zavetu 42 meseca, to je 3,5 godine. Tako da, gledajući kad je ovo počelo u novembru, te tamo godine, i gledajući koji je sad mesec, ostalo nam je još 18 meseci vladavine zla odobreno od Boga, jer smo mi to tražili svojim načinom života i svojim življenjem i mi sad moramo to da izdržimo. To je kao kredit u banci. Jesi uzeo kredit, izvoli plati. Kad otplatiš, bit ćeš srećan. A šta očekuješ nakon toga?
Pa evo, ja sam prošla rat, ja sam dete koje je došlo iz rata iz Bosne, 92. Mogu da se vratim unazad. Moj život svih nas je posle rata opet krenuo na vrlo bolje, naravno onih koji su preživeli. Tako isto i ovde. Kada zlo prestaje legitimno da ima mogućnost postojanja, može samo da bude dobro. A tu legitimnost mi mu dajemo, to moramo da razumemo. Mi, ne Bog. Mi tražimo legitimnost zla od 42 meseca. Zašto? Šta će nama to? Pa, zato što biramo neprirodan život. Zato što biramo beton umesto drveta. Zato što biramo svađu, drogu umesto zdrave hrane. Zato što biramo da ubijamo i da se tako hranimo. Zato što biramo da se razmećemo životinjskim seksom, zato što biramo neprirodne stvari, zato što biramo upravo ono što to zlo nosi sa sobom. Eto šta će nam? Ne znam šta će nam, valjda da bismo se naučili, pretpostavljam da bismo razumeli neke stvari, naravno karmički gledajući, tu ispaštamo i određene grehe naših predaka, ali isto tako da se ne bi preterano prali od sve to, vrlo je važno da razmišljamo šta u amanet ostavljamo svojoj deci, jer i naša deca će jednog dana ovako da sede kao ti i ja i da pričaju o meni i tebi, šta to njihovi roditelji nisu i praroditelji uradili, pa sad njih boli glava i moraju to da isprave. Tako da što pre dođemo duhovnoj pameti, duši, sve ćemo lako da razumemo, a još lakše da prihvatimo i polako da preobražavamo. I ne može onda budućnost da ne bude svetla. Ajde recimo nešto na tom odnosu ljudi. Mi vidimo da sad neka patologija tu vlada, laži, da su međuljudski odnosi uglavnom neka vrsta krađe energije. Ko će koga da ojadi? U svakom smislu. Možda nam nešto pričaš o tome i kako, na primjer, što mene još interesuje, sa energetske strane izgleda to vezivanje za toksične ljude na čakre, kako se povezujemo energijama i kako to jednog slabi za dobrobit drugih. Pa ja ću to jednostavno da nazovem i objasnim. Poklopile nam se dijagnoze, odabrali smo demonski da iskomuniciramo, da hranimo demone i tamu u sebi, a ne Boga. Zašto? Jer je to svakodnevna pojava, što si pitao. To najviše rade ljudi koji kalkulišu. Znači, svaka osoba koja se nije opredelila za svoju dušu i intuitivno da posluša i sluša svoju dušu i pod ljubavi, radosti i lepoti izbora duše Božje u njemu, da pravi izbore u svom životu, svaka ta osoba iz čiste kalkulacije se vezuje za iste takve kalkulativne, demonske, tamne, egoične programe druge osobe i oni jednostavno hrane svoju kalkulaciju jer je prosto kalkulacija njihov izbor. Znači, ako se opredelimo da se vezujemo po duši i po Bogu, niko nikog neće iscrpljivati, samo ćemo jedan drugog hraniti. Uzdizati, isceljivati putem Boga i lepo ćemo živeti. Imaćemo samo lepa nadahnuća. A ukoliko ja i ti sarađujemo iz čistog interesa, ukoliko smo s našim partnerima iz čistog interesa, iako svi mi taj interes zovemo da je ljubav, s nivoa mozga, kada uđemo u dušu shvatimo da većina, i tu je najveće razočarenje ljudi, da shvatimo da mi naše partnere uopšte nismo birali po ljubavi, već po karmi, ja? Pa po interesu, po programima, po kalkulaciji. Ali imaju tu i karme, čini mi se da je dosta toga za otplaćivanje. Pa jeste, s tim da i ta karma kad dođe, ako je ne prihvatimo i razumemo kroz Božju
Božji osjećaj, Božji misao, mi ne možemo nikada razumemo šta treba karmički da uradimo. Međutim, ljudi koji kroz Božju energiju, kroz Božje razumevanje duhovno sagledavaju i prihvataju ljude, oni velikom brzinom odrađuju karmu. Znači, nečija karma koja bi trajala možda 10 godina, odradi se za godinu dana ili mesec dana. To je razlika sad velika. I to je stalna pojava sa ljudima sa kojima radim. Znači, ne možemo preterano da se pozivamo na tu karmu, jer i ona je laž kad je u pitanju Bog. Znači, duhovni ljudi i ljudi koji se predaju stvarno svetoj molitvi, oni karmu mogu da očiste i odrade sa nekim jako brzo. I ona ne mora da traje. To mi se dogodilo 100 puta. Iz ličnog iskustva ti kažem. Dobro, a kako to da karmu s nekim svi ljudi se... Pa tako što se razapneš na krst. Mislim, tako što si na krstu mesec dana. Šta je problem? Bolje da sam na krstu mesec dana nego da roptim 10 godina ili godinu dana i pužem po podu. A čekaj, što to znači? Reci sve što ti je na pamet. Evo ovako, recimo, ja mogu samo iz ličnog svog primjera da kažem. Znači, da bi ljudi shvatili da je to živa stvar. Znači, u moj život su ulazili neki ljudi koji su me itekako tangirali duhovno, materijalno, fizički, mentalno, emocionalno, bolno. Ulazili su ljudi koje sam ja želela apsolutno da izbacim iz života istog momenta. Nisam takve profile ljudi želela u svom životu. I kada je tako nešto naglašeno ili kada je prosto specifično, ja tada sednem u molitvu, obratim se Bogu u duši i tamo kroz molitvu, svetu molitvu, ja se molim Bogorodici i Hristu, kroz svetu molitvu sagledam celu priču koju mi Bog objasni. Tako da sam ja te ljude svesno onda prihvatala i kažem ok, ajde gorimo. Znači pali se lomača, nije bitno. Jer moram da prihvatim od te osobe to, moram da uradim za nju to. Izmolit ću se to, daću to. I tada kad se bukvalno raščerečimo duhovno, ne štedeći se ni jednog momenta, samo u jednom momentu osetimo kako Bog kaže gotovo, nema više. Šta znači nema više? Obično ljudi koji su ulazili na taj način u moj život i kojima sam duhovno zaista se razapela na krst, takvi ljudi su najčešće zloupotrebili moje postojanje u njihovom životu, čak i kad je bilo na vrlo veliku njihovu dobrobit. Kad Bog vidi da je zloupotreba takve osobe vrlo jasna i izražena, on kad ti svoje otplatiš, on tebe oslobađa. Ti nastavljaš da ideš svojim putem srećan, a gde će ta osoba i šta će Bog s njom, to više nije tvoja stvar. I to razdvajanje tada je toliko bezbolno, toliko jednostavno i spontano da, evo ja u ovom momentu imam osobu koja je izašla prije mesec dana iz mog života kao da nikad nije ni ušla. Ali sam ja zaista prihvatila čerečenje, duhovno. Ima zanimljivu priču koju si pričala na svom blogu o zmajevima. Sad mi doživljamo ta neka astralna bića kao neke mitove, ali ti to smatraš da su i tekako prava bića koja i tekako postoji, i tekako utiču naše živote, a ne samo da utiču naše živote, nego neko od tih bića su ujedno i ljudi. Prvo da se nasmijem, zato što su moji zmajevi trenutno vrlo srećni što si to pitao, pa prenosim prosto njihovo uzbuđenje. Ovako, da, zmajevi, sem što su mitska bića, legende, oni su životinje koje su zaista postojale, takođe prirodne, znači kao što su postojali dinosaurusi, kao što i danas medved postoji. Znači, to su bića koja su stvorena bila materijalno i od Boga. Mnogi od nas su bili te zmajevi zaista.
Mnogi od nas, ja bih rekla da svi ljudi imaju svoje zmajeve, jer ja sam i ljudima koji nisu zmajevi, pod navodnike, nalazila njihove zmajeve, oslobađala, ali ti ljudi jednostavno nemaju tu vrstu duhovne snage, volje, želje da uopšte postanu, tako reći, zmajeviti ljudi. Zmajevi su, ja bih to najbolje nazvala, duhovno stanje, duhovna komunikacija, duhovna sposobnost, ezoterija jednog čoveka. Evo sad biram reč prosto kako da to objasnim, zašto, da se ne bi zloupotrebilo, jer sve te informacije postoje oni koji vrlo lako zloupotrebe. Ali u svakom slučaju zmajevi ljudi su ljudi hrabrosti, koji su duhovno svesni svega i svačega što postoji, i oni su i dan danas prisutni među nama, vrlo aktivni. Postoji jedna, da kažem, moja lična zamerka kad su zmajevi naši u pitanju, a to je što ti zmajevi ne vode vrlinski život, što su mnogi zmajevi, umesto da budu duhovni, božji, sveti vitezovi, oni su prosto, ne znam ni kako to da nazovem, poći ću od pušenja, alkohola, drogiranja, pa preko svega ostalog. Zna se gde sveti zmaj treba da sedi, da se moli, da sedi, da bude, da ide i šta treba da radi. Isto tako zmaj svetog despota Stefana i sam sveti despot Stefan, ako hoćete da znate šta trebate kao zmaj da radite, izvolite se. Šta rade zmajevi? Pa vidite, znači ovi danas naši zmajevi rade sve ono što ne bi trebalo baš da rade zmajevi, ali ajde. Ne bih da se, ja sam u svom live-u na mom YouTube kanalu Rtanji zmajevi sve objasnila, ne bih preterano da se, da kažem, tamo sam sve rekla, moj stav, moje neslaganje, i to je dovoljno. Svi mi imamo svoje zmajeve. Ko su zmajevi? Oni koji imaju, ko su zmajevi? Oni imaju svoje zmajeve. Svako nek sa svojim zmajevima bira šta će da radi, gde će da radi i kako će da radi, ali da se razumemo, nismo svi Božji, iako smo zmajevi, niti se na Božji način obraćamo i borimo, kao što se to navodno govori. Tako da umešani su tu, pretpostavljam, veliki lični, egoični, muški interesi. I to je isto taj problem što si ti pomenuo, muška energija. Znači, čak i kod današnjih zmajeva, muškaraca, njihov ego predstavlja najveći problem. Zašto? Zato što se traži ta piramida, hijerarhija i slično, a toga više nema. Može sada jedan za sve, svi za jednog, hijerarhija kao takva nema. I despot Stefan Lazarević će sigurno svoje blago da izlije na svakoga ko je Božji iznutra i zna se šta rade Božji ljudi, i svakome će da da svoje blago i zlato koje zaista otvorene Božje energije odavde iz duše. Da se razumemo. Eto. Ne znam šta bi... Mogu samo da dodam prosto tako je rekao sveti Stefan. Šta? Despot Stefan Lazarević, pa ovo što sam sad rekla. On se, izvini molim te, evo još jedino to mogu da dodam,
niti se on slaže s onim što se radi, a nek to, ovo sve što pričam između redova, nek to razume oni će razumeti već ko su i šta su i šta rade, niti se zmaj njegov je prilično ne iziritiran, nego vrlo besan na sve. A što? Pa zato što... Čekaj, da li znači njegov zmaj dalje živi i ovdje obitava u Srbiji? Njegov zmaj čuva njegovo blago. Ono blago za koje se, ne znam, bore, biju, kriju, ne znam šta rade ti neki zmajevi koji tako rade, ali to nije, bar što se mene tiče, to nije tako više. A šta je sa... Dobro, sad kad si već rekla, mogla bi da kažeš gde je to mesto. Reci. Evo, reći ću, pa evo, nema hoću da kažem, hoću što da ne. To mesto se nalazi, to je pećina, ona je poznato, znači to je poznato u Srbiji, postoji predanja o tome, pećina gde je skriveno blago Stefana Lazarevića. Meni je žao što se po Srbiji izvodi jako mnogo rituala, što šamana koji dolaze i prolaze, što ovih naših, iako lično smatram da to treba da se radi potpuno drugačije, ali okej. A šta vam može reći o mestima svetih moći? Pa prvo i u Srbiji, a potom i u svetu. Kako to veze ima sa tim zmajevima, vukovima, drugim životinjama iz našeg, ajde da kažemo... Pa evo da me ne bi hrišćani ortodoksni razapinjali sada, napomenući i ovde da biti zmaj, vuk, medved i sve ostalo, znači to nije poenta života, to je samo jedan od vrsta aspekata, duhovnih aspekata ili evolutivnih uopšte u Bogu aspekata. Poenta je da smo ljudi, da smo znači na zemlji Bog čovek. Znači, ono što je bio Hrist i ono što je bila Bogorodica. I to da li je neko zmaj, ako nije čovek, ali ne može biti ni dobar zmaj Božji, kao što nije poenta da li je neko zmaj, vojnik ili bilo koji drugi Božji aspekt ukoliko nije čovek. Što se tiče svetih mesta, samo mi reci, nisam te razumela šta tačno. Pa imamo sveta mesta kao što je Rtanj, kao što je Radan planina, kao što je... Dobro. Imamo Kremnu, imamo Frušku goru, imamo lokacije, pa i manastir između ostalog. Kakve veze to ima sa aktiviranjem naših duhovnih potencijala, a i sa tim svetim životinjima, bićima? Pa, ja mogu reći samo u odnosu na sebe. Znači, konkretno, kada je u pitanju Rtanj i bilo koje sveto mesto, ja tamo idem, evo kad je u pitanju Rtanj, ja ne idem na Rtanj da bi ga osvajala, nemam odnos prema Rtnju da ga osvojim, da se popnem na njega kao da sam ga uzjahala i zajahala konja, znate, sad sam ja obuzdala konja divljeg ili već Božijeg, pa sam ga uzela u uzde, pa sam ga zajahala. Tako ja imam utisak da se doživljava Rtanj. Znači, kao popeo sam se. Na šta si se popeo? Jesi uopšte svestan na što si se popeo? Tako da ja Rtanj doživljavam kao jedno mesto sa kojim ja komuniciram, koje je zaista energetski izuzetno jako, ali ja informacije uzimam od Rtnja u podnožju. Znači, nemam potrebu penjanja na Rtanj, popeću se jednog dana kad mi bude sve bilo usklađeno u smislu informativno, kad Rtanj bude rekao ok Dijana, ajde sada, prosto hajde sada. Znači, što se tiče svake piramide pa i Rtnja, svaka energija koja se sliva iz kosmosa, koja dolazi prosto u piramidu, se spušta na piramidu, ona se sliva niz zidove piramide i dočekuje se u podnožju piramide. Ona je tu pravovremena za svakoga. Jer mi nismo te vrste jačine da bismo mi podneli ovog momenta ulazak u sam, tako reći, ja ga zovem laserski snop informacija. To je kao da ti padne
zgrada na glavu, a ti još nisi dovoljno nabildovao mišiće da možeš da je zadržiš. I ja ne vidim uopšte zašto bi išla da to radim. Prosto ja sa rtnjom i sa svakom svetinjom vodim razgovore, vodim isceljenje, vodim, ne znam kako to da opišem, znači to je živi odnos, to je živo, znači to je živo. Na rtnju konkretno se može osjetiti taj prirodno-materijalni svet Boga, znači ne samo zmajevi, znači sve od travke do ptice, sve. Svi mi imamo u sebi sve aspekte postojanja Boga, pa sada ako hoćeš da osjetiš medveda, ostavi, ti ćeš samo napravi razliku, da li si grizli, ili si kanadski, ili si medved ruski, jer veoma je veliki problem ako si kanadski ber, ako nisi ruski ber, zapravo medved. To je velika razlika i tu si pozvan da se preobraziš. Isto tako velika razlika je ako tvoj zmaj funkcioniše kao aždaja, a naši zmajevi unutar nas bukvalno služe nama, nas slušaju. E sad, kome ćeš i čemu ti predati takvu moć zmaja, to je na tebi i na Bogu. Ako si pametan, daćeš svoje zmajeve Bogu kao ja, što sam svoje zmajeve sve predala Bogu, ali oni su moji i dalje, ali je moj uslov Bog za moje zmajeve. Znači, da je Bog mojim zmajevima alfa, dok ovde sada imamo alfe koje, eto tako, ne znam, ja nemam alfu, moj Bog je alfa. Mislim, Bog je meni alfa. Niko od zmajeva mi nije alfa, neće mi nikad biti alfa, niti alfu zmaja, apsolutno ja prihvatam, priznajem bilo šta. Niti mu dajem energiju svoju, niti ću mu dati energiju. Pritom, te alfe i te kako znaju da napadaju, i te kako da znaju napadaju, a to nije, znači, od Boga. Od Boga. Progutala sam knedlu, zato što... Ok, ajde reci mi šta znači to živjeti u Matrixu, kako ti doživljavaš ono čega se mi oslobađamo i kako ga razbiti na kraju krajeva? Ma i taj Matrix, Nemanja, ja ne bi to baš tako nazivala živjeti u Matrixu, sve je Matrix. Znači, svaki dan je neki Matrix, samo je drugačiji. I kako mi uzrastamo, evoluiramo, ulazimo u novi. Poenta priče je Božji Matrix, ako ćemo to da nazovemo Božji Matrix. Kako znamo šta je Božji Matrix? Priroda. Jako je važno, znači da prirodu obnavljamo, budimo, da se usklađujemo. To je jako važno. Nema ništa što je trenutno nepromenljivo. Ne bih ja ništa tako nazivala. Matrix da, ali Matrix je podložan potpuno svakodnevnoj evoluciji i promeni. To je preobražaj kao malo dete. Znači kao malo dete. Evo, možda sam u svešću u 6. dimenziji ili u 5. s nečim sam u 4. a sa nečim još uvek nisam završila sa svojim životinskim korenovima u 2. dimenziji. Razumeš? Znači, to sve ide polako, evolutivno i mi kada bi se sada odjednom preobrazili i prešli, ne znam, u 2. dimenziju, u 5. recimo dimenziju, 6. ja mislim da bismo umrli. Zašto? Jednom prilikom sam imala iskustvo izlivanja Božje ljubavi na mene. Ja sam posle 2 sekunda znala da kada bi Bog zaista izlio svoju ljubav na nas, da bi mi tog momenta bili pretvoreni u paru, možda ne bismo stigli da budemo para, mi bismo jednostavno bili razgrađeni, nestali bismo. Zato verujem, Bog nama i svoje ljubavi pušta mrvicu po mrvicu, jer ne možemo da je podnesemo.
Ne možemo tu količinu ljubavi ni dobrote ničega da podnesemo. Zato treba polako, evolutivno da izlazimo deo po deo. Naravno, nekad moramo da se ubrzamo, nekad moramo malo da stanemo, da se odmorimo, ali apsolutno ne mogu da kažem, to je sad taj Matrix, taj Matrix, taj Matrix. To je sve, ne bi ga ja zvala ni Matrix, jer ne znam, mi vezujemo tako stvari za neke negativne. Matrix je sad reč koja je vezana isključivo za negativnu stvar. A imate i Božji, što? Božji Matrix. Ako mi ovog momenta znamo samo za reč Matrix, možda ćemo za 10 godina za ovu reč Matrix koristiti potpuno drugu reč. Zašto? Jer će nam je Bog spustiti. Zato što se u Božijem svetu ona zove potpuno obrnuto. Tako da ne bih ja sad to nazivala, preterano davala snagu reči umesto procesu. To je to. Znači, sve je ovo jedan siguran prolazak, proces izlaženja, prolaska. I sve je svaki dan neki Matrix. Evo, za kraj možeš nam reći još jedno pitanje. Koje su zamke duhovnog rada na sebi? Jer svi mi želimo da sebe rešimo svih tih naših problema i onda srljamo i u lažna učenja i u lažne učitelje i šta ja znam. Često se to završi loše po ljude. Da li imaš neki savjet kako da izaberemo i da izbegnemo te zamke? Evo ono što je ovog momenta najkonkretnije u mojoj praksi, to su banalne zamke, a to je na prvom mestu sve izlazi iz ega, iz te gordosti. Znači, najveća zamka je ego, gordost, zapravo neotvaranje. Neotvaranje prema sebi, znači neprihvatanje istine, strah od istine i strah od bola, strah od tog razapinjanja sebe, znači neotvaranje prema sebi, neprepuštanje Bogu, jer postoji 1001 predrasuda i to je najveća zamka. Znači, što se mene lično tiče, najveća zamka je vrlo jednostavna. Strah ili ego, zato što želimo kontrolu od samog sebe, suočenja sa istinom, sa svojom dušom, sa sobom, to jeste sa Bogom. Neću da ti se otvorim. Zašto? Pa zato što to. Znači, onda ide kalkulacija ili prosto mnogi žele da sačuvaju lepu sliku o sebi pred sobom, jer ne mogu je sačuvati pred drugima, drugi sve vide. I postoji taj još jedan tip ljudi gde se jako boje da ih boli. Znači, jako se boje da prođu kroz duhovni bol. Znači, neće njima niko seći ruke i noge. Ali oni doživljavaju svoj bol kao da će da umru. Tako da zamke su banalne, Nemanja. Zamke nisu medveđa zamka na sred puta, ne. Zamke su toliko banalne, proste, da čovek kad ih prođe, kaže sam sebi ne mogu da verujem koliko sam bio glup, što sam propustio toliko vremena i što nisam to tako jednostavno hteo da uradim. Eto, to je to. Naravno, izvini, molim te, postoji taj velika predrasuda kad je u pitanju Bog, zbog religija, ali ljudi moraju da razumeju da u ovom momentu izlazak zaista iz ovog što jeste 3D i sve što ovo jeste, Bogu hvala, mi imamo pravoslavnu veru našu i sveta mesta, hvala što to postoji. Jednog dana kad mi svi izađemo pa dođemo na livadu pa to bude crkva, svi ćemo se mi tamo lako moliti. Za sada ne postoje ta sveta mesta slučajno i nisu sveta slučajno tako. Dijana, hvala ti puno na ovom gostovanju, izdvojenom vremenu, celoj priči. Hvala i tebi, Nemanja, mnogo što si me pozvao i hvala svim gledaocima i pratiocima tvog kanala. Hvala i vama, poštovani gledalci, na pažnji. Do sledećeg puta, Gospod Bog s nama i u nama.